Zdravo drugari, nastavljamo sa radom. Kako smo prethodnog dana učili o skupu i o načinu zapisivanja skupa, to znanje ćemo sada primjenjivati kod nejednačina. Pa danas učimo nejednačine. Imamo jedan izraz koji glasi x je manje od 16. Ovaj matematički izraz naziva se nejednačina. Sam naziv nam kaže nejednačina da su leva i desna strana kod nejednačine nejednaki. Za razliku od jednačina koju smo imali da su leva i desna strana jednake. I još jedna važna stvar vezana za nejednačine, a razlikuje se od jednačina, je ta što kod nejednačina imamo skup rešenja, znači imamo više rešenja, ne samo jedno, a kod jednačina smo imali samo jedno. Pa naš zadatak glasi: zapiši skup rešenja za ovu jednačinu. X je manje od 16. Nejednačine smo rekli, znači imaju više rešenja, znači skup rešenja, ne samo jedno. Prilikom zapisivanja skupa rešenja mora se voditi pravila o zapisivanju skupova, znači počinjemo sa x element ili x je jednako, pa se otvaraju velike zagrade i u velikim zagradama se stavlja skup rešenja. Pa skup rešenja za ovu nejednačinu bi glasio sledeće. Pročitamo je pažljivo i razmislimo. X je manje od broja 16, znači to su svi brojevi manje od 16. Skup jednačina bi bio, skup rešenja bi glasio da su to brojevi od 1 do 15 uključujući nulu, ili drugojačije x je jednako od 0 do 15. Znači ovo se naziva skup rešenja nejednačine. Kao i kod jednačina imamo proveru. Provera se vrši tako što se uzme jedno od rešenja iz skupa rešenja nejednačine, recimo uzmemo 0 da nam je x, 0 je manje od 16, to je tačno, ili 3 da nam je x, pa 3 je manje od 16 i to je tačno, i uzmemo zadnje rešenje, 15 da je umesto x-a, 15 je manje od 16 i to je tačno. Prema tome, ovaj skup rešenja je tačan. Imamo narednu nejednačinu, trebamo da pronađemo skup rešenja. X je veće od 452, znači ovo je nejednačina zato što su leva i desna strana nejednake. Pročitamo pažljivo, razmislimo. X je veće od 452, znači skup rešenja bi bio svi brojevi veći od 452, a to je 453, 454, 455, pa sve do 1000. Mogu da budu i svi brojevi do beskonačnosti, ali pošto smo mi učili samo brojeve do 1000, ograničit ćemo se na broj 1000. Proveravamo ili zapišemo na drugi način, odnosno odaberemo jedan od ova dva načina, nikad ne pišemo oba dva, dovoljno je jedan samo. Proveravamo tako što ćemo uzeti jedan od ponuđenih brojeva. Recimo 453 da nam je x, pa 453 je veće od 452, zamenjujemo umesto x-a i ovo rešenje je tačno. Ili uzmemo zadnje 1000, da nam je x, 1000 je veće od 452 i ovo je tačno, znači ovaj skup rešenja je tačan. Imamo narednu malo složeniju koja glasi da nam je x veće od 125, a manje od 140, ili pročitamo 125 je manje od x-a, a x treba da bude manje od 140. To su znači svi brojevi koji su između 125 i 140. Rekli smo da je ovo nejednačina jer nemamo da su leva i desna strana jednake. Pa rešenje bi bilo, znači brojevi su između 125 i 140, a to je 126, 127, 138 do 139. Zadnji broj je 139. Vidite da koristimo kad imamo veliki broj rešenja, 3 tačke, da ne bismo pisali sva ta rešenja i gubili vreme. Proveravamo, uzmemo recimo 126 umesto x, pa 125 je manje od 126, to je tačno rešenje i mora da ispuni drugi uslov, da taj broj koji smo uzeli umesto x bude manje od 140, a tačno je 126 je manje od 140. Ili uzmemo zadnje rešenje, da je to 139 umesto x, pa 139 je veće od 125, to je tačno, a manje od 140 i to je tačno. Znači ovaj skup rešenja je tačan.
Imamo narednu nejednačinu koja glasi da je x veće od 990, a manje od 1000. Znači, to su brojevi između 990 i 1000, pa bilo bi 991, 992, do 998, 999 bi bio zadnje rešenje u skupu rešenja. Proveravamo, uzmemo 991, 991 je veće od 990, a manje od 1000, to je tačno, ili 999, 990 je manje od 999, a manje od 1000, to je tačno. Znači, ova rešenja su sve tačna. Pronađi skup rešenja za narednu nejednačinu da je x veća od 687, a manje od 702. Pa skup rešenja bi bio svi brojevi između 687 i 702. To bi bilo 688, 689 do 701. Proveravamo, uzmemo 688, 688 je veće od 687, manje od 702, tačno, ili zadnje rešenje 701, 701 je veće od 687, a manje od 702, znači skup rešenja je tačan. I prelazimo na zadnji zadatak koji kaže napiši nejednačine za sledeće skupove rešenja. Data su dva skupa rešenja koja sam napisao na oba dva načina. Pa vidimo da nam je x element od 325 do 1000, znači to su svi brojevi veći od 324, pa x je veće od 324, to je tačno, da proverimo. Uzimamo recimo da nam je 325, a 325 je veći od 324, to je tačno, možemo da uzmemo neki broj koji se nalazi sakrijeno između tri tačke, recimo 405, 405 je veći od 324 i to je tačno. Sada imamo drugo skup rešenja koji glasi da su x je u brojevi 45, 46, 47, 48, 49. Prema tome, x je veći od 44, a manji od 50. To bi tako glasila nejednačina da je x veći od 44, a manji od 50. Pa da proverimo, uzet ćemo recimo 45, 45 je veći od 44, a manje od 50, to je tačno, ili uzmemo zadnje rešenje, 49 je veći od 44, a manje od 50, i to je tačno rešenje, prema tome dobro smo zapisali nejednačinu koja se vezuje za ovo rešenje, ovo je skup rešenja. Drugari, narednog dana nastavljamo nejednačine sa sabiranjem, do tada vidimo se i pozdrav!